Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Denzitet 4. Ovu emisiju započet ću sa jednim svojim podsjećanjem na razgovor koji sam, čini mi se, u leto 99. ili 2000. sad već se ne sjećam, dosta je vremena prošlo, vodio sa jednim pripadnikom vojske tadašnje Jugoslavije, jednim pukovnikom, želeći da se informišem da iz prve ruke dobijem informacije o stvarnom sukobu, kako je izgledao. On je čovjek učestvovao svim ovim bitkama i na Košarama i redom dalje. Ne želim da kažem njegovo ime, naravno bez njegove dozvole, pretpostavljam da će se on prepoznati, znam da ovo gleda. Šta me je interesovalo? Rat smo vodili veoma uspešno. Neprijatelj je uporno pokušavao da probije tu našu liniju odbrane i nije uspeo. I tu negde, koliko se sećam, sredina maja, kraj maja te godine, bilo je definitivno jasno da od tog njegovog nauma neće biti ništa, da su tu slomili zube. I po svim vojničkim pravilima trebalo bi da se pređe u kontranapad, da se neprijatelj uništi. Tako kažu vojne knjige, da se radi. No, mi smo imali ratovodstvo kako smo imali i Slobodana Miloševića na tome, ali da to sad stavimo na stranu. Pitao sam ga otprilike da li smo pravili ikakve planove oko izvojenja napadnih dejstava, da se zaista slomi taj protivnik. Kaže, jesu, radili su, pa zašto niste doneli neku odluku ili da idete u to, zbog čega? U Makedoniji je NATO imao nešto oko, koliko se ja sećam, da li 40, 42 ili 45 hiljada vojnika, nije sad previše ni bitno imati tačan podatak. To je bila elita NATO vojske. Najbolje što su oni tamo imali. Tu je bila i francuska legija stranaca, i američki komandosi, i engleske gurke iz Indije. Znači, skupili su sve najbolje što imaju. I sa idejom da kad Šiptari budu probili, da će onda oni sa tim svojim korpusom prodreti na Kosovo i Metohiju i zauzeti teritoriju. Kako se to nije desilo, red bi bio da popiju kontranapad. Zbog čega to nije bilo urađeno? Pa onako dok smo pričali, između ostalog, mi smo mogli. Treća armija je bila veoma snažna. Mi smo, ukupno vojska Jugoslavije, ako se ja dobro sjećam, imala nešto oko 420.000 vojnika pod oružjem. Znači, apsolutno brojčani odnos za pobedu u takvoj jednoj bici smo imali. To, kako bi NATO nastavio da ore po Srbiji, to je posebna priča, ali ovde je reč o sledećem, o načinu razmišljanja. Da kaže, nismo imali nikakvu političku ideju, niti političku odluku, šta da radiš, tada bi to za nas bila okupirana teritorija. Mi smo mogli da uđemo u tu Makedoniju, da izvršimo taj obračun sa šiptarskim snagama u Makedoniji i sa tom NATO grupacijom, dobili bi zarobljenike i to bi sad posle u pregovorima bila sasvim druga priča. Što se mene tiče, suvim zlatom bi platili taj otkup. Ali, reč je o tome da niti je ta naša vojska bila osposobljena da drži nekakvu tada okupiranu teritoriju, bez obzira na to što je to srpska teritorija, ta Makedonija, ti moraš nekakvu civilnu vlast, vojnu okupacijnu da uspostaviš u tim prvim danima. Nikakve mogućnosti za tako nešto nismo imali, ništa nismo imali pripremljeno, niti smo imali bilo kakvu političku ideju da tako nešto uradimo. Ovo vam sad
govorim zbog toga što smo mi 100 godina već učeni da okrenemo drugi obraz, da ne uzvratimo udarac, da tuđe nećemo, svoje ne damo. Učeni smo veoma, veoma pogrešno. Svi sa kojima smo mi ratovali u posljednja 2 veka su hteli naše. Mi nikada nismo hteli njihovo. A šta je to njihovo? To njihovo je bivše naše. Ja mislim da smo mi dobro ištrašili kroz nekoliko posljednjih generacija u načinu razmišljanja. Pomenuh u emisiji, jednoj od prethodnih, razmišljanje, i podsjetit ću vas na njega, Sergeja Karaganova, počasnog predsjednika Prezidijuma Saveta za spoljnu i odbrambenu politiku Ruske federacije. Šta kaže pametan čovjek? Zaključak je očigledan. Neophodno je uzvratiti udarac. Okretanje drugog obraza je besmisleno. Tim pre onima koji su u dubokoj civilizacijskoj krizi. Moramo da prestanemo da vodimo odbrambene bitke sa istorijskim gubitnicima. I utoliko želim da i ovde neke stvari mi u našim glavama postavimo, što se kaže, onako kako Bog zapoveda. Ko je ovde istorijski gubitnik? Što se mene lično tiče i u nekim mojim promišljanjima, to nije neki dugoročni, čak ni srednjoročni period. To je nama vrlo blizak vremenski period. Svi ovi koji su nas napadali, meso nam kidali, svi su do jednoga postrojeni u Londonu. Sa njima smo vodili bitku. Sa njihovim eksponentima ovdje. U bitci koja nam sledi moramo se spremiti i psihološki, mentalno i kako god da vratimo nazad naše. I da u toj borbi budemo nemilosrdni. I to vam kažem sa osmehom. Jer sve ove floskule višedecenijske o tome kako smo mi dobri, kako će dobrota i ljubav da pobede, one to i hoće u konačno. Mi suštinski nikome ne želimo zlo. Ali zlu treba želeti zlo. I to je osnovna stvar. Zlu treba želeti zlo. I zlo treba uništiti. Do posljednjeg zločinca, do posljednjeg zlikovca, kad bi imali moći na ovoj planeti, ali ako nemamo moći za to, možemo na ovom našem helmu da uradimo. Da sva ova budalesanja od pravljenja veštačkih nacija u 19. i 20. veku od našeg mesa, od našeg tkiva srpskog, jednom za sva vremena presečemo. Mi smo došli u poziciju da nam danas Bugari razmišljaju kako da uzmu Makedoniju. Da nam Bugari uzmu Makedoniju.
I ovde svi ćute. Niko A da prozbori. Naša srpska diplomatija je uputila protestnu notu. Da je nešto rekla, ma nije rekla ništa, ćute mamlazi najobičniji. Ne znam ko je sad, Selaković valjda. Ministar. Iz pameti ištašeni ljudi. I mi ćemo pored nas živih da dozvolimo da nam Šiptari i Bugari podele našu zemlju među sobom. Pa samo ako smo poludeli načisto. Ovo je samo jedan od više beskonačnog niza gluposti i budalaština koje ova zemlja radi i koje dozvoljava. Na primjer, mini Schengen. Kome ćemo da razvijamo putnu mrežu NATO-u da može da se dokopa istočnog fronta na najbrži i najlakši način? Da razvijamo Šiptare možda? Ili da pokažemo neku milost prema tim zlikovcima? Ne bi li se oni ekonomski razvili možda? A usput u tišini Elektroprivreda Srbije na Kosmetu prelazi u šiptarske ruke. Dao im Vučić. Mogao bih da nižem tih ludosti, tih gluposti, tih budalaština do sutradan. Emisija da traje, pa ko izdrži i dočeka kraj. U ovoj zemlji ništa više nije normalno. Ali, mi moramo da se vratimo u normalu. Pre svega da razvijamo svest o tome ko smo, šta smo. Mi smo jedan izuzetno bogat narod, opljačkan do gole kože. Ta količina para koju ekonomisti preračunavaju, ovi što bi se reklo naši ekonomisti, koja svake godine ode iz ove zemlje, što kao profit stranih kompanija, što ovi naši banditi strpaju u svoje džepove, je neverovatno. I onda sad razmišljam, zamislite situaciju u kojoj te pare ne bi završile tu gde završavaju. Kako bi mi živeli, na primjer? Pa živjeli bi sa minimalcem od 1000 evra. Bez problema. Za 6 meseci. Šta je nama neophodno? Pa imamo gotovo sve. Ne možemo biti samo održivi, jer nemamo jednu bitnu stvar. Energiju. U dovoljnoj količini. Ali imamo za to Rusiju. Sad, da li treba biti nešto previše pametan i sabrati 2 i 2? Imaš energiju u Rusiji i možeš da dobiješ u količinama kolikima god hoćeš. Nemoj da budeš bezobrazan, jedino da tu nešto kreneš da mućkaš, budi pošten čovek, plati, Rusi će ti to doterati. To nam treba i treba nam oružje. Ko može da nam ga isporuči? Opet Rusija. U količinama koje koliko možemo da primimo. Sve ostalo imamo. Ili možemo da imamo, ako sad nemamo. Čak i da uđemo u potpunu blokadu međunarodnu.
Ekonomsku, finansijsku, trgovinsku, kako god. Hranu možemo da proizvedemo, odeću možemo da proizvedemo, energiju možemo da dobijemo, oružje možemo da dobijemo. I da izađemo na more. Gde god da možemo da probijemo. Pa vidite da je cela slika istorijska se svodi na to da slučajno Srbi ne budu na moru. A Helm sa 3 mora okružen. Samo Srbima ne može ni jedno da bude. Pogledajte kartu. Ko nema mora na Helmu? Srbija i Makedonija. Pa šta dalje da pričamo? Šta dalje da pričamo? U nekoliko je ova emisija je neka moja ideja da počnemo da razmišljamo onako kako treba da razmišlja jedan državotvorni narod i neko njegovo buduće državotvorno rukovodstvo. Mislim da sam vam materijala za razmišljanje dao dovoljno, neću da dužim. Sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji živeli.